neke stvari. Nemoj tako za svoje. Ustava i durke su bacio na... Čuj da joj, kako se on dođe... Ta, za svekar. Svekar, za svekar kažeš da drka. Znaš kako on meni stvari laju. Misliš da može Mustafa da ga izdrka? Da, dobro. Mustafa kaže drkić su da baci. Amelida možda razvuče. Neka, alo, Ameli. Ne mogu ja... Bacila pitu u to vrijeme. Ja ne učestvujem u tome. Hit. Ima li kako hipotetičko još? A? Pa to, pa... Jao, zamisli. Znači, vremešna gospođa nije imala više šta da pokaže, nego iznutrice. Čurana. A ima OnlyFans, je jadna joj glava. Kaže, šta će njoj to, ona zarađuje velike pare? Kako ti je, kaže, ti je zarađuješ, da, ona... Da, ja zarađujem, ja lepo zarađujem. Lepo zarađujem. I joj, kačite to na Twitter, pa okačite link na moj story da narod sve, uđe da vidi. Sve. Molim te, Sita, jer isto, može... angažuj se tamo. Čuj, Sita. Budi na najjače. Čuj, Sita. Ne možeš to na Instagram da ti ne bi banovali Instagram. Da. Ali, otvori lažni Twitter, pa okači sve, a onda link sa tog Twittera možeš da okačiš na story i onda će ljudi, kako pipnu, da vide Mevlidinu i Mustafinu novu snajku. Tako je. Yeah. Ljudi na najjače, tamo stavljaj prepuce, stavljaj slike, stavljaj sve. Zapratite Instagram Aneli Donja crtica Hanči, novi profil. Svi zapratite i tamo ćete vidjeti... Sve i svašta. Sve i svašta. Joj! Samo da bi se dočepa telefona ovoga novog koji nije kod Site, da onaj na TikTok samo onaj... Reše ono što sam sakrila, da ponovo objavim neke videe freško što su bili, koje nisu. Znaš ono, arhiviraj. Arhivirano. Pa da ih vratim. Pa neka nek sad odarhiviraju. Pa odarhiviraj, tu upaljen je telefon, ali ne znamo će li osoba ta znate odarhivirat. A jok, neće, pa pitat će nekog. Kod jedne drugarice mi je tako da... A jok i neće, pa pitat će, daj, ko zna i doneći, ko zna. Drugarica mi iz Sarajeva, mislim, zna ona to, ali... Ja, otok.